Nema uslova da se autohtono ovde pojavi ebola, prema tome preduzimaju se sve mere. Ono što je sada trenutno masovno se dešava u Srbiji, to je edukacija zdravstvenih radnika, pre svega da na adekvatan način odgovore na potencijalnu mogućnost da se pojavi infekcija, da sebe zaštite i naravno da pruže adekvatnu pomoć pacijentima, jer je se pokazalo da ovo je jedna od infekcija koja u velikoj meri pogađa one koji su u neposrednom kontaktu sa obolelim osobama, to su pre svega zdravstveni radnici, među kojima da već imamo veliki broj žrtava u svetu i zbog toga je jako važno da učinimo sve da zdravstveni radnici adekvatno postupe i koriste tu opremu. A mi preduzimamo sve ostale mere koje su neophodne da bismo na vreme eventualno uočili neki slučaj i preduzeli odgovarajuće mere izolacije.